Prismo nego treba dobiti. Da, Zola. Zola. Da. Uzmi Coca-Cola, pustila da izgine. Uzmi Coca-Cola, Aleksandra. Čekajte, ide pis. Svim ljudima koji slave. Čekajte, te govore. Adriana, mama, tata, hvala brate. Pa da ti hvala ime. Evo ga još. Jaj, baš je lijepo. Ivana Vrbašić. Aha. Ljudi, hoćete ovdje za sto da pročitamo pismo, pa onda, ajde. Prvo Uskrs, praznik je. Ajde, za sto čitamo pismo i onda navalite, ajde. Sve mi malo. Evo ga malo, sedat ćemo vamo gore, te su popoli. Pre pisma samo dve reči da kažem. Znači, nedelja je, nemamo emisije, nemamo ništa. Praznik je, ljudi koji žive s nama, imamo priliku da se ponašamo kao gospoda. Ajde jednom... Džaba pričaš. Joj, Miki, džaba pričaš, kome pričaš? Pročitaj pismo. Džaba, Miki. Okej. Ko je ljudi, Miki, kome držiš? Dragi zadrugari, svim vernicima koji slave Uskrs po Gregorijanskom kalendaru, čestitamo od srca. Čestitke za današnji dan specijalno šaljamo svim zadrugarima koji danas slave. Pozdrav, veliki šef. Eto, ljudi, uživajte. Srećan vam Uskrs. Džaba pričaš. Jer je stvarno ono. Ima za sve, svega. Care. Hvala, brate. Srećan Uskrs tebi i tvojima sve najlepše, brate. Hvala, Matarca. Ja nisam. Poslužimo se svojima. Dok se ne završi ručak, ne noste ništa iza kreveta da se ne samotimo. Joj, Miki, kome govoriš? Kome govoriš? Pa znam, ali... Nek odnesu sve, nek odmah nose. Kome? Kome? Ne možeš im to dokazat, nikad ne smo... Meni ćeš igračke, samo ostajte da slažem. E, hvala ti. Sve najbolje, ne bih porad. Hvala ti. Još nešto da vas naučim, kod nas tako na selu. Uzmemo, pojedemo, pa ponovo sipamo. Ne pravite piramide u tanjire, neće nigde pobeći. Hvala puno mojoj porodici, velikom šefu, mom Brunu, Josipu, Mateju, dečkima, mojim svima. Hvala mojoj podršci na ovoj lijepoj čestitki i na svemu. Hvala vam puno od srca. Ne mogu ja nazvat, pa ga onda kradite, ne razumijem ono. Jebote, život. Pičku. Gdje su ti šta pigao? Koje pozimo kule? Skoro uzimo kule, bilo je...